Zdravo i dobrodošli u naš novi video. Verujem da vas je sve privukao ovaj naslov i da vidite šta nam je današnja tema. Iskreno, ja najviše volim da vam pričam o ovakvoj temi jer volim da vam pričam o nezi kose i vidim da vas to interesuje. Tako da današnja tema nam je kako da ubrzate rast kose. Kao što sam vam u jednom od prethodnih videa rekla, u periodu od osnovne, to jest preko osnovne, preko srednje škole, meni kosa uopšte nije rasla čak i par godina nakon srednje škole meni je kosa stagnirala i kao što vidite tu su slike da vam to i dokažem. Ja iskreno ne znam šta je bio pravi dokaz, pravi razlog toga. Ja mislim da je to neadekvatna nega, zato što ja se nisam brinula i negovala svoju kosu kao sad. Koristila sam bilo koji šampon, maska, to jest balzam za kosu tu i tamo, maska pre pranja kose nikako. I mislim da mi je, znači ja znam da mi je kosa bila toliko oštećena, krajevi kakvi su bili doslovno beli, koliko su bili procvetali i mislim da je to pravi razlog što moja kosa u tom periodu nije rasla, jer ja zaista tada nisam znala za bolje i nije imao niko da me nauči da kaže pa vidiš, ne znam, tako i tako se brini o svojoj kosi, pokušaj da stavljaš tu i tu masku. Dosta presovanja i sušenja fenom, nebitno da li je napolju ne znam plus 35 ili minus 5 stepeni, prosto fen je radio uvek kad god je bilo pranje kose. I eto, to vam je recept kako da vam ne raste kosa. Znači, kao što ste vidjeli sve one slike, razmak između tih slika je sigurno po 5 i više godina i to je, mislim, vidite, meni kosa stoji na toj dužini i to je to, ne pomera se. I onda sam ja svoj proces, da kažem, bržeg rasta kose započela maskom od ricinusovog i kokosovog ulja, koju ću posle da napravim i primenim. I također tu su i dva prirodna tretmana, sad ću ih uzeti, ali ja ovo ne mogu sve da popakujem u ruku. Ovdje su dva prirodna tretmana koje sam ja koristila, to jest i koje koristim i dalje, zajedno sa tom maskom. Sad ovako, ja ne znam koliko vi možete da vidite, ali evo ovo. Prvi prirodni tretman su šamponi, Vlasilan šamponi. Formula A je ova žuta i formula B zelena i maska Revlasin i serum Revlasin. Zaista ne mogu da držim ovo lepo. Pokazat ću vam sve lepo posle. Uglavnom, ta dva prirodna tretmana, to jest ova 4 prirodna proizvoda, sam se odlučila da koristim iz razloga što sam toliko zavolela prirodne te tretmane uz tu maskicu koju sam pravila i videla sam toliki napredak. Moja kosa je sada, mislim, kao što znate i sami sigurno, ako niste gledali ni jedan video, evo pokazat ću vam kolika je moja kosa, pokazat ću vam i po slikama. Ovdje mi je malo nezgodno da vam pokažem, ali ako ste gledali neke od prethodnih videa, znate da je moja kosa do kraja leđa. Tako da izuzetno mi je pomoglo sve ovo. Sada ne da nemam problem sa rastom kose, nego uspori malo. Ali u suštini toliko su mi pomogli i maska i ova dva prirodna tretmana, tačnije 4 prirodna proizvoda. Ali sve ću vam ja to u koracima lepo objasniti kako sam radila, šta sam radila, jer toliko žena ima problem sada sa tim rastom kose, tačnije stavim taj rast, zato što koriste prese, koriste fen, koriste neke šampone koji, na primjer, sadrže sulfate.
Prosto vašoj kosi treba nešto što će joj i ubrzati rast i hidrirati je. Meni konkretno ovi šamponi ubrzaju rast, a tu su zato maska i serum, moj omiljeni serum svih vremena. Tu su oni za hidrataciju kose, jer hidrirana kosa je dosta zdravija, a zdravija kosa često i brže raste. Ali sad ću vam pokazati moju pripremu pred pranje kose, to jest pripremu za pranje kose i samo pranje kose i kako ja nanosim na primjer tu masku i sve ću vam objasniti evo sad. Počinjem da pravim masku, stavljam ricinusovo ulje i blago zagrejano kokosovo ulje. Savjetujem vam da stavite i par kapi ulja čajnog drveta, preporodit će vam kožu glave. Ova maska će pomoći pri rastu, hidrataciji i zaglađenosti vaše kose. Uvek masiram teme dok nanosim masku, to pomaže u cirkulaciji što također može ubrzati rast vaše kose. Slobodno, dugo i nežno masirajte. Ja obično držim masku sat vremena pred pranje, nekad i celu noć. Posle ću vam otkriti još jedno ulje koje možete da koristite u više svrha, tako da gledajte do kraja. U ovu masku možete dodati i maslinovo, čičkovo, arganovo, kao i orahovo ulje u zavisnosti od boje vaše kose, jer se orahovo ulje preporučuje za tamniju kosu. Uglavnom, što više ulja to bolje, stavljajte ovu masku pred svako drugo pranje kose. Prelazim na pranje kose. Kao što sam rekla, šamponi su Vlasilan, formula A je za vas koji imate uparan perut, zaboravit ćete na perut uz ovaj šampon. Temeljno će vam očistiti kožu glave, a i ako je vaš problem opadanja kose, i taj problem će rešiti. Dok formula B, moja omiljena, je za rast i jačanje kose, popravit će vam samu strukturu vlasi. Oba šampona su na biljnoj osnovi, a sastojci su im fantastični i u to se možete uveriti i sami, imate link u opisu videa. Pogodni su za svakodnevnu upotrebu, tako da nađite svoj omiljeni šampon i koristite ga neograničeno. Obavezno cedim kosu pred stavljanjem maske i pošto sad prelazimo na Revlasin masku, moj savjet je da ne stavljate masku koja je za u toku pranja i na koren kose, već samo na krajeve. Revlasin maska će vam revitalizovati kosu i vratit će joj elastičnost i mekoću. Također, link ispod videa vas vodi na sajt na kom možete vidjeti sve o Revlasin proizvodima. I dok čekam da maska odradi svoj posao, to je 5 do 10 minuta, ja imam vremena i da uradim peeling tela. I pogledajte momentalni učinak maske koliko je kosa zaglađenija. I završila sam sa pranjem kose, sada na red dolazi moj divni serum. Ovo je dvofazni serum, kao što sam vam rekla, prelepo miriše. Sad moram da vam kažem još nešto, morate kosu zaštititi od štetnih UV zraka koji utiču na zdravlje vaše kose. Ovaj serum će vam pružiti baš to. Pružit će vam vitalnost i olakšat će vam raščešljavanje kose. I kao što ste vidjeli, prskam ga par puta i onda ovako prolazim prstima kroz kosu kako bi bila sigurna da je kosa sve do krajeva zaštićena. I to bi bilo to što se tiče nege moje kose. Ja sad mogu da stavim i nešto za hidrataciju, ali to je u principu to. A sad što se tiče tog ulja koje sam vam pomenula, sad me pažljivo slušajte pošto je leto u toku i ovo vam je dosta jeftinije od svih onih proizvoda, na primjer za brže tamnjenje. Ovo ulje vam služi kao zaštita od sunca i za brže tamnjenje. Također, možete ga staviti na primjer u onu masku kao što sam i ja pravila, dodati ovo ulje i ono vam hidrira kosu, daje mekoću, volumen i sjaj. To famozno ulje je ulje od šargarepe.
Tako da ovo ulje iz veoma opravdanih razloga može da se nađe baš na vašoj shopping listi. Zašto ja potenciram ovoliko na prirodnim šamponima, maskama, homemade maskama i tako, to je iz razloga što je to meni pomoglo i ja zaista želim da podelim svoje iskustvo sa vama jer verujem da će i vama pomoći. Vidjeli ste i sami, slike sve govore, ovo su slike neke skorije i vidite kolika mi je kosa. Želim da i vama pomogne jer sam se i ja mučila, donekle sam sama istražila kako mogu da pomognem sebi i svojoj kosi i zaista želim da vam taj proces i vama bude lagan i da prosto da vam budem kao neko ko može da vam pomogne u tome da vaša kosa bolje izgleda i da se vi osjećate bolje sa vašom kosom. Ne zaboravite, hidratacija, revitalizacija i zaštita kose od UV zraka će pomoći vašoj kosi da ona bude zdravija, a zdravija kosa često i brže raste. Nadam se da vam se svidao današnji video, da vam je bio koristan i da ste uživali. Ako jeste, lajkujte ga i subscribeujte se na naš YouTube kanal Minut za mene i čitajte istoimeni sajt naravno. U komentarima nam uvek možete pisati vaše iskustva i kliknite na zvonce da dobijete notifikaciju svaki put kad mi objavimo video, a mi se vidimo uskoro sa novom temom.